Dakle, ponovo sam izgubio na sopstvenim izborima. Evo ovdje rezultati glasanja vašeg, dakle ja namestim. Ja sam bukvalno teo da namestim da vi glasate za Q&A i vi ste opet glasali za nešto drugo, što je najgore. Q&A je imao najmanje glasova. Ja ne razumem kako, ne razumem zašto. Želite da gledate debilne komentare. Ja sam to smislio čisto da bi bile 3 teme da se glasaju. Znači ja sam imao u planu kao ajde anime opening quiz, pitaj stručnjaka 2. Ja idu usput sam smislio reakcije na debilne komentare i vi za to glasate. Nisam imao reći, stvarno. Uglavnom to radimo pošto ste vi tako glasali, valjda ću na sljedećim izborima da pobedim. Ali uglavnom, ako se nalazite, odnosno ako se vaš komentar nađe u ovom klipu, nemam ništa protiv vas, jednostavno je ovo čista zebancija. Slobodno pišite takve komentare, ne smeta mi, ovo je čisto ono, nisu toliko debil. Dakle, ništa nemam protiv vas, sve cool. Volim taj lažni sjaj socijalnih mreža, jer na mreži socijalnoj živim kao zvijezda. To što sam klošar u stvarnom životu, mene boli kurac jer ne znam za sramotu. Prvi komentar dolazi od Miloša Pavlovića pre godinu dana. Kaže, marš, this is Pape tebe reklamira, a ti njega samo u jedan klip. Ti nisi normalan. Ne razumem. Tad je ono bilo kad sam počinjao, probio sam si, svuda sam se reklamirao isto. Ali sam isto radio reklama za reklamu i valjda je se ovaj fan This is Papea iznervirao i isprozivao me zato što sam ja njega u jednom klipu reklamirao, a This is Pape mene u svakom klipu. Nisam normalan. Loren kaže, ti nisi realan koliko se reklamiraš. Stvarno sam bio retard. Znači ja vam ovdje slika na Ozovom klipu. Lajkujem sam sebi komentar, odem na još 2 fake accounta, lajkujem komentar, kažem drugovima da mi lajkuju komentar da bi vama iskočilo što pre i da biste vi vidjeli moj kanal. Ja sam bio nanormalan, znači stvarno. Iako mi je drago što vi koji ste vidjeli moj kanal preko reklamiranja niste krenuli da hejtate, eto. Ali stvarno veliku pravu, bio sam retardiran. Opet Loren, ovo je klip da li je cenzura neophodna i kaže naravno, pogotovo kad gledaš neki Valkyrie Drive hentai i to ili tako već nešto, samo jebe mi majku. Šta god da je on tu napisao. Znači, on je mislio na cenzuru u hentaju, samo jebe mi majku. Dobro. Artex88 me baš isprozivao, kaže, nemaš ti pojma o snimanju ni animeima. I nisam mu dao srce, bio sam vjerojatno jako ljut. Što je najgore, ovaj komentar je bio tačan tada, jer ja sam tada bio snimao možda 2-3 mjeseca. Moji editi su bili prilično katastrofalni i mikrofon mi je bio loš. Dakle, snimao sam onom web kamericom, pokazao sam u prošlom klipu i istina je bilo da nisam baš znao, jebem ti mater, nisam baš puno znao animeima. I u korona, brate. Nisam puno znao animeima zato što sam, pogledao sam jedno 30-ak anime tada. Ali opet na neki način je okej da ti dečku koji se tek probija i pokušava da skupi publiku, napiš nemaš ti pojma ni o snimanju ni o animeima bez ikakvih argumenata, jednostavno. Po meni to nije baš okej. Ovo je napisao Roman. It's corona time. Da on i dalje gleda moje klipove, tako da pozdrav tebe, ali to Naru kaže, brate, 3 tačice. Rekao si da ne želiš gledati One Piece na caps locku, jer ima previše epizoda, ali želiš gledati druge anime kako bi ih više pogledao, to je istina. Brate, većina današnjih animea su potpuni kancer. Rijetko je naći dobar anime, rijetko je naći dobar anime. Niko ne shvata, ali opet na caps locku One Piece je jako dobar naslov i svi ga osuđuju jer ima 1000 epizoda. Ja ne gledam loše anime jer jedva imam živaca za to. Jednom sam iz jebancije pogledao prvu epizodu One Piece-a i za nju još 10 jer mi se toliko svidjela priča tog anima. I uglavnom on mene tu ubeđuje da ja krenem da gledam One Piece i kaže, inače za listu se slažem tako da nisam triggerovan. A zato si napisao Roman. Nisam triggerovan! Apsolutno se ne slažem s ovim, zato što većina današnjih anime su potpuni kancer, kaže. To i jeste tačno, ima jako puno kancer anime, više kancer nego dobrih. Ali uopšte nije tačno da je rijetko naći dobar anime. Jer ja smatram dobrim anime sve što je ocena preko 6. To je okej anime, to je sasvim dobar anime, to je sasvim solidan anime i može da se pogleda. Tako da se apsolutno ne slažem sa ovim komentarom. Vratio se Loren i kaže, kako ne voliš nacrtanu pičku i velike nacrtane sise, brate? XD. Neće ovo prokomentarisati. Konteku kaže, usros klip na kraju, sorry. I odmah zatim kaže, i sve vrijeme priča, najgori negativac, lol. To je klip najgori negativci. Tu sam stvarno dobio puno ljutitih komentara iz razloga što sam im isprozivao Saskia, verovatno zbog toga. Ne znam šta da ti kažem, buraz,
Mi 5K3BR4T, odnosno Miške brate, kaže što su 3 negativca iz Naruta, onako caps lockom. Brt, ako si odgledao samo Naruta, što se zoveš anime stručnjak? Zove se Naruto stručnjak. Brate, potpuno si u pravu, idem odmah da promenim ime. Alop kaže, što više gledam ove nove anime youtubere, više me smara anime scena. I vidim da nije to stvarno mislio, jer vidim da mi je Suban imao ovu ikonicu, što znači da je Suban već više od godinu dana, tako da hvala ti Alope, ali ne znam što si slagao ovako u ovom komentaru i stvarno nije okej tako komentarisati, jer su novi anime youtuberi sasvim dobri. Narutard broj 1. Si jebo nešto nekad, taj pozdrav koliki ti je. Onako došao, kaže, si jebo nešto nekad, aj daj pozdrav. Koliki ti je? Luka Maksimović, ovo je najjači komentar. Drugar, malo si ti omašio godišnje doba. Ovo je klip najbolji anime prolećne sezone i to sam izbacio na leto. To sam izbacio pred sam početak letnje sezone kad se završila prolećna. Ja sam jednostavno napravio klip za najbolji anime prolećne sezone jer se završila. I Luka Maksimović očigledno to nije skonto i kaže da sam malo omašio godišnje doba. Balkan Sage, njega viđam i danas, tako da veliki pozdrav za Balkan Sage-a, ali ovaj komentar kaže: petljaš jezikom kad pričaš ko ja kurcem po Mikasinoj pički. Seljački komentar da seljačkiniji ne može biti. Midoki kaže: mrš, nisi znao za Bakuru iz Yu-Gi-Oh-a. To je bio klip pogodi anime lika po polu. Nisam znao tog Bakurua i on je bio prilično ljut i nezadovoljan što ja to nisam znao. Izvini, nemoj me tući. Error kaže ti si gej i neki emoji, vjerojatno srednji prst ili nešto. Možda zastava, ona LGBT zastava, ali ne vidim pošto na kompu kocka. Uglavnom, to je na klipu JoJo's Bizarre Adventure Goldewind finalni utisci, tako da ne razumem ovaj komentar jer zar nije svaka osoba koja je gledala JoJo gej? Tako je barem prije bilo. Jel ovo nešto novo? Jer ja kad sam gledao JoJo, svako je bio gej koji je pogledao JoJo, ne znam da li se nešto promijenilo. Možda i nije loše biti peder. Inter Milano, ovo je novi klip, anime koji su obeležili deceniju i jako me nerviraju ovakvi komentari. Nema Yu-Gi-Oh, na primjer Vrains. Znači, ovi komentari kada napraviš neku listu, kako ti misliš da ja sve anime ubacim? Jer uvijek će se naći neki anime koji ti smatraš da je tu, a ja ga nisam ubacio. Jednostavno je nemoguće ubaciti sve anime koje vi želite da budu na listi. I evo ga, isti takav komentar, još jedan, kaže Megalobox Ping Pong The Animation, 3 upitnika. Pa još jedan, a Naruto de je, ali ovaj lik nas je zajebo. Ovaj lik nas je sve zajebo, jer kaže Naruto de je, Naruto je fazon iz 2004. godine, mali Naruto. Ja mu napišem 2007. godina, što je Shippuden, i meni opet Inter Milano odgovara Shippuden. Kao da je Shippuden, a Shippuden je iz 2007. Dakle, ovaj je zajebo i mene, i Chidori Senpaija, i sve nas je jebeno zajeba. Ovo je najjači komentar, slušajte ovo. Shoto Todoroki, jel imaš nešto protiv yaoija, protiv LGBT? Ne mogu spojeno da verujem koji sileđija mi je uzor. To je na klipu bolesna strana anime šipova i baš sam sileđija. I vidim onda još jedan komentar od nje na istom klipu, 404 ti si bolestan. A 404 je kraj klipa, znači klip traje 4 minuta i 5 sekundi, ona je stavila na 4 minuta i 4 sekunde napisala ti si bolestan. Razočarala sam se u tebe. Aha, dobro. Ali što je najsmešnije, evo vam ovdje screenshot, jeste to što sam ja u 102 komentara dobio i obaveštenje da se ona subala na kanal, tako da, dobrodošla Todoroki. I posljednji, kaže Killer Expert, pre mjesec dana, ovo je najjači komentar sigurno. Druže, kad pričaš o neki anime, stavi scene od tog anime, zamisli ti pričaš za Goku, ide tamo kako se bije Goku, molim ne budi kancer. Šta? Ja ne znam ni na kom je ovo klipu. Ali kaže, zamisli ti pričaš za Goku, ide tamo kako se bije Goku, molim ne budi kancer. To su svi umobolni komentari, ne umobolni, tako je ozbiljne teme, nazvu klip, nemoj da nas provala. Ovo su svi debilni komentari, ima ih 26 debilnih komentara sam ja našao, što je iskreno malo, tako da mi je drago, ili 25, ne znam da brojim, ćutat ćemo. To bi bilo to što se tiče ovog videa. Ako vam se video, bacite like, bacite sub, bacite share, bacite komentar. Mi se vidimo u narednom videu. To je bilo to što se tiče ovih debilnih komentara. Uživajte, pozdrav.